Učesnica zadruge i majka Miljane Kulić, Marija Kulić, važi za izuzetno atraktivnu ženu. Zadrugari imaju mišljenje da ona izgleda mnogo bolje od ćerke, a Marija to ni jednog trenutka nije demantovala, nego je uvek pričala da su geni zaslužni za njen izgled. Na Instagramu su se pojavile Marine fotografije iz mlađih dana, na kojima Kulićka izgleda zaista odlično. Nije menjala boju kose i svoj prirodni izgled po kom je prepoznatljiva. Kulićka je bila izuzetno zgodna žena, što se primeti na fotografiji sa letovanja. Po komentarima ispod objave, jasno se vidi da mnogi smatraju Mariju izuzetno lepom ženom.